Ćao ljudi, dobrodošli u novo video. Sad Filip i ja žurimo na voz, ne mogu da pravim baš dugačak intro. Moramo da stignemo. Za koliko dan kreće voz? 10 minuta. Ok, moramo mnogo da požurimo. Voz bukvalno kreće, moramo hitno da stignemo. Ovo ide za Niš, Filip. Pa evo ide, piše gore. Gde je? Ovde? Ne, mora pravo. Nije, zatvoreno je. Si siguran? Brzo ako sediš. Ajmo. Za malo. Prvo za Užice, pa za Niš. Au. Jedva smo stigli, ladno smo ušli u pogrešan voz. Ne, sam je već 17. Hvala Bogu, stigli smo. To je to, ajde voz. A mi smo stigli, idemo. Patica je malo pala. To je to, idemo. Filipe, znaš da idemo sad? Nemam pojma. Šta da kažem? Stigli smo, hvala Bogu, nismo otišli u Niš. Ljudi, za malo Užice i za malo Niš, ali evo nas, na dijagonali. Inače, Filip i ja smo već uradili mini track walk, hodali smo po stazi da gledamo šta ima, Filip je to već znao, on je bio ovde. Inače, ako vas zanima ceo track walk, to je Filip odradio na njegovom kanalu, bit će link dole tačnog videa. Ništa, javljamo se kad stignemo na vrh. Ok, ljudi, stigli smo, malo gore je početak. Prvo, gle. Ja moš ovo, da, sve moš. Ko je? A, ovo, da. Ja to prvo nisam znao kako pređu. E, ovdje kad dobiješ speed, pađi volan. Ok, idem test da vidim da li mogu onaj skok da skočem. Ok, strmo jako, ali to je to, može, easy skok. Paži! Paži! Opa, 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 jesi dobro? Da, odšao sam po sredini, tačno. Odšao sam tačno po sredini. Pa i okej. Okej, easy je. E sad ovdje, snoši mi, idemo s poljašnja linija, ovo je taj najstrmi deo, ja mislim. Može. Ja opeku me ruke ku Maribor od truckanja, da. Ovdje ja ne vidim. Važi. Pa šta, ne idemo ovdje. Opa, opa. Dobar dan. Htio sam da zadriftem, ali ništa od toga. Ovdje idemo. Easy. I ovdje idemo. Easy. To je to. Nice. E vidiš da je fun? Svaka čast. Svaka čast. Sad kad se spustimo, otići ćemo na drugu stazu, koja se zove Vepar. Davno sam pravio video tamo i Filip isto tamo snimao. I ima jedan ogroman drop, koji je najveći u Srbiji sigurno. I njega sam gledao, nisam skočio i zato mi je jako žao. Bukvalno dve nedelje posle trke mi je toliko bilo žao zašto nisam skočio taj skok. Ali evo, danas je dan kad ću valjda skočiti taj skok. Ok, idemo.
Može da proverim, džep mi je zakopčan, dobro je. Požuri, oj, izvini. Opa, idemo. Pazi ovaj onaj deo. Pazim. Ovdje mi deluje da je zanimljivo. O. Ajmo. To je to. Idemo sad. Idemo. Ajmo. Krećemo. Ispred mene je Petar. Opa. Opa. O, koliko je dobro. Malo mi promuko glas, ali nema veze. Opa. Idemo ovdje. Tu nisam vidio gdje je doskok, išao sam blind. Ok, ovdje ima dosta rupa. Koliko je dobro. Ušla mi neka mušica u usta. Ok, koliko profi. Trebalo je da se pedala. Oh. To, hvala. O, svaka čas. Idemo. Hvala. To je to od ove staze. Sad idemo na Vepar stazu. Stazu koju sam vozio prošle godine na trci. Ima video, sad će izaći gore desno u ćošku sa te trke. Mnogo je dobar video. I tu je onaj drop najveći u Srbiji. Tad nisam skočio. Zašto sam se jako uplašio, ali evo danas ako Bog da skače, mislim, ako sam ubacio ovaj deo u klip, sigurno sam skočio. Evo ga, ovako to izgleda. Što duže gledam, to je gore. Da. Ja, taj osjećaj pred skok. To je to? Krećem rana! Mislim, easy skok. Ali ono... Krećem!
Idemo. Sanj. Ok. Ok, ajde, krećem. Krećem! Hvala Bogu, to je to. Idemo. Sad će ići Petar da skoči. On je već kako inače ovo. Sad će jednom skočiti on sam, pa ću ja ići iza njega da snim follow cam. Tako da... Ja sam ljudi skočio malo pre. To je to. Idemo. Nek nas Bog čuva. Svaka čast. Malo sam lošio. Nema veze, bilo je super. Opa, izvini. Treba se možda duks uzeti, malo je ladnjikavo. Kako sam brzine dobio u stvari. Ok, uspio sam napokon. Premoren sam stvarno. Ok, ovo je bilo clean, znači tačan u doskok. Jesam! I to je to. Jesam, nego rame sam, pao sam tačno ovako. A ovo sad se duže voziš? Imamo i pad u klipu. Treba sam nositi duks, hladno mi je, ali kad smo već krenuli... Bilo mi je žao da stanem.